prvi večer, bilo samo, ne sviđa mi se, meni uopšte ne prija ova, ne znam, da ja mogu bar s njom da uđeš u svađu. Halo, da je kao bolesno. Dužo, ustane, 5 minuta viče, izvinjava se na Beli, izvinjava se pijem kojere, izvinjava se ovi, izvinjava se ovi, izvinjava se ovi. Ne, veri mi, ona odbira mi psihiške, 100% kako. Ja bi s njom se svađao, meni to zanimljivo. Brate, ja znam, brate, gotivio sam je mnogo, ja kažem, brate, ne znam, ti si. Ja kažem, pa brate, ja nju, brate, ja nju znam sa svirki i ovako, ja ne znam nju lično, brate, nešto sad ovako, preterano, ja znam. Mislim, ne znam lično, znam to, o njemu životu što smo pričali na svirkama, zalazi smo mi u dublje teme, kapiraš, ono, znam da, ovaj, za tog momka nekog i tako to nešto, nemam pojma. Pričali smo mi, brate, jebote. Da. A zamisli kad bi on to rekao za nju? A što bi? Nikad u životu, ma nikad u životu. Što ste gledali? Pa, sobole, ne budem u kući. Pa toga šetajte. Pa šetali smo. A, pa ste zastali. Zastali da. Ovde malo. Nagledamo što se dešava. Dobre, sam li da nije grad? Da je samo to i to kao da. Na farmi. Ovo na farmi. Ovo na farmi. Šta na farmi? Kao u ove, u ovom drugom rijalu. Kako mi je li imamo šta je rodi? Smršao čovjek u polovi. Pa je to frik neki su ovo. Pa jesu, nije. Jesu. Pa šta ti misliš? Ej, stvari! Samo da vidimo da može su samo...